me je Daniel Petković. Dobroveče svima. Čestitam ekipi Vojvodine na izuzetno borbenoj utakmici. Mi smo ušli malo nervozno u prvo poluvrijeme, što i pokazuje rezultat. Nismo ispoštovali neke zadatke, ali smo pokazali karakter i dokazali da ono što smo se dogovorili u slačionici na poluvremenu da možemo da ispoštovamo u drugom i uspeli smo da stignemo, čini mi se, -5 razlike i na kraju da pobedimo. Što svakako potvrđuje jak karakter ove ekipe. Ispunili smo neke osnovne ciljeve ove sezone, tako da bi trebali malo opuštenije da ulazimo u ove utakmice. Danas nas je pojao neki pritisak koji smo sami sebi nametnuli. Nadam se da će to u sledećoj utakmici da bude mnogo opuštenije i sa više borbe, što ne umanjuje naravno dobru igru Vojvodine i što negde današnju utakmicu opisuje moj glas, tako da želim ekipi Vojvodine sreću u daljem nastavku takmičenja, a mi se već i danas okrećemo novoj utakmici kod kuće. Hvala. Igrača domaće ekipe Marina Pavić. Evo, ja ću prvo da čestitam ekipi Pazove na pobedi, na fair i korektnoj igri. Čestitam mojim devojkama na borbenosti. Eto, žao mi je što nismo uspeli da osvojimo ova dva boda, važna boda za nas. Imali smo celu utakmicu, ali eto, nismo imali možda u nekim momentima sreće, ali šta je tu, idemo dalje. Hvala. Trener Petković. Dobro reče. Pa šta reći posle ovakve utakmice, ovakvog lošeg otvorenog prvog poluvremena, ja sam se pribojavao ekipe Vojvodine, posle ovakve pobjede prošle nedelje protiv Bora, devojke su malo, tako reći, kao što bi se reklo, poletele. Ja sam probao tokom nedelje da ih spustim na zemlju, da kažem da prava ekipa u kontinuitetu imaju, kako se zove, rezultate i u slačionici na poluvremenu smo daj, stisli se, daj da odigramo ono što smo se dogovorili i evo, devojke su stvarno dale srce, maksimum, hvala im puno. Ekipa Vojvodine, znam da je oslabljena, da par igračica ne igraju, to ih je isto koštalo danas boljeg rezultata, ali dobro rade, vredno, moj kolega s njima dobro radi, tako da eto, ovog trenutka smo ih prestigli na tabeli, ali želim i njima u nastavku puno sreće. Hvala. Dobro večer svima. Pa ništa, čestitam ekipi Mladosti na pobjedi. Što se tiče mojih igračica, borili smo koliko smo mogli, jednostavno u ovom sastavu, ja mislim da, mada iskreno očekivao sam mnogo bolju igru, malo smo podigli pritisku. Samo je važnost i utakmice rezultata, to je iskusna ekipa Pazove kaznila i jednostavno na kraju krajeva rezultat to govori. Dali smo što u ovim mogućnostima, da kažem, neki svoj maksimum, ali iskreno okrećemo se sledećim utakmicama i nadamo se da ćemo osvojiti nove bodove. Samo kratko stanje povređenih igrača, ima šanse da se neka vrati? Nema. Igramo u sastavu do kraja sezone i to je to.